stabla koja grme kapice. Slušaj ih dobro. Ona će vas odvesti do Vilinskog kruga i tuda ćete proći u dolinu žaba. Žabčići u akciji. Lep dan. Izgleda da će biti lep dan danas. Hoćete li još da spavate dok ja osmotrim veliko mokro? Izgleda hoćete. Uspeo sam. Hej, znao sam da će biti divan dan. Ideja. Lep dan. Kako da ne. Danas će biti divan dan. Kuktavko, probudi se. Letenice se tope. Ako ostali brzo ne stignu do mokrog koje pada, sve će nestati i nećemo moći da sviramo na njima kad dobijemo signal. Morat ćemo, inače nećemo moći da pretvorimo muhare u žabčiće. A ja sam mislila da je ovo lep dan. Kapice, probudi se! Vidi, bit će divan dan! Divan dan. Lep. Vragolina, našao sam veliko mokro. Izgleda da si našao i veliko blato. Baš smešno. Možemo li da pređemo preko? Ne znam, tamo je ravni plivač. I Medeja. Znači da nam treba nešto što pluta i kora drveta da se sakrijemo. Da, probudi kapicu i idemo. On je mnogo umoran. Da mi pođemo i pustimo ga da još spava. Pa možemo. Kapice, probudi se! Budan sam. Dobro. Šapica i ja idemo da nađemo nešto za prelaz preko velikog mokrog. Onda ćemo se vratiti po tebe. Obećaj da ćeš nas ovdje čekati. Obećavam. Misliš da će biti dobro? Naravno, u žabljem prokopu je siguran. Idemo. Prokop je divan dan. Krivo, mudrijašu, probudite se. Vreme je da idemo, minstrele. Dobro jutro, Blistalina. Dug put je pred nama, a žuta lopta je već došla na veliko plavo. Šta je bilo, minstrele? Ruke su mi ukočene. Sigurno sam nezgodno spavao. Evo, ovo je zimzeleno. Od njih će ti ruke biti bolje. Znao sam da će danas biti divan dan. Kako si znao? Svaki dan uz tebe je divan. Minstrele. Vreme je da pođemo, žabčići. Mogu li nešto da te pitam? Kao žabče žabčeta. Naravno. Zašto si toliko zacopan u Blistalinu? Sudbina. Suđeno nam je da život provedemo zajedno u dolini žaba. Ali Blistalina se ne vraća u dolinu žaba. Šta? Živeće u šumi i bit će isceliteljka. Nemoguće. Zašto bi to učinila? Pa ne znam. Sveznalina mi je rekla. A ja sam mislio da će ovo biti divan dan. Da, kraj skakača.
Ej, šta radiš tu? Šta misliš, ne mogu da se maknem? Šteta. Hoćeš li me pojesti? Treba li? Izgledaš kao da si očajnog ukusa. Jesam. U stvari sam fuj. Suviše sam bljak za kvaktavca. Ja nisam kvaktavac, ja sam trutru. Vidiš, a šta si ti? Ja sam žabče i mogu da skočim dalje od ikog. Ja mogu da plivam dalje od ikog. Ali još nisam vidio nikoga da skače. Ja ću ti pokazati. Samo mi pomozi da se izvučem odavde. Važi? Kako se zoveš? Kapica. A ti? Ime mi je Artemis. Ali svi me zovu Arti. A šta ti tražiš uopšte? Šapica, Vragoline i ja smo na tajnom zadatku. Moramo što pre da stignemo do mokrog koje pada. Hej, ti možeš da letiš? Mogu letim samo kratko. Ali zato plivam bolje od ikog. Stvarno? Možeš li da nas prebaciš preko velikog mokrog? Pa sigurno. Divno, ali prvo moramo da nađemo ostale. Dobro, kapice, penji se. Hvala ti, Arti. Uvijek sam želeo da nekome spasem život. Pa nisi mi baš spasao život, samo si me odglavio. A da to nisam uradio? Pa bio sam skoro slobodan. Moramo li da idemo ovuda? Ma ne, bolje je da idemo okolo. Ne možemo. Ovuda je najbrže. Moramo što pre da stignemo do mokrog koje pada. Nije fair. Što brže idemo, brže ćemo se i vratiti u dolinu žaba bez blistaline. O, nedostajaće mi. I meni. Neko mora da je odvrati od toga. Da, a tebe će kao poslušati. Pa, ne znam. Molim te. Dobro, razgovarat ću sa njom prvom prilikom. Ne brinite se, odvratit ću je. Ne vidim ih. Hej! Izvini, ja to radim da potražim hranu pod vodom. Šta je bilo? Neću da nas moja mama vidi. Ako Trutru jede žabčiće, bit će ljuta što se mi družimo. Hoćeš li ti tako izgledati kad porastiš? Da, baš lepo, a? Hajdemo stazom, tako nas neće videti. Da, dobra ideja. Još jedan zalogaj za usput. Arti, požuri! Arti, šta ti je? Skini ovo s mene. Samo polako. Šta je to? Možda nešto što su gazilice ostavile. Sklonimo ga negde gde neće nikog povrediti. Gde? Ne znam. Da ga ponesemo sa sobom. Da, Šapica će znati šta da uradi s tim. Sad sam ja tebi spasao život. U pravu si. Hvala. Sad smo kvit. Da, sad smo jedan i... Ovaj put će biti dug. Ovo će biti savršena plovilica. Čuh. Baš je zapelo. A kako se tako zaglavilo? Ja sam ga to stavio, eto kako. A ko ste vi? Falstaff mi je ime, izgradnja brana, zanimanje. A vi sad pokušavate da srušite moju branu. Ne, nismo htjeli da je srušimo. Pa sigurno niste htjeli ni da je sagradite. To je sigurno. Treba nam samo ovo parčence drveta. Da pređemo veliko mokro i sakrijemo se od plivača. I stignemo do mokrog koje pada da spasemo žabčiće. Slušajte, vi žabčići, dugo i naporno sam radio da podignem tu branu, da bude čvrsta. Ne možete sad da uzmete njen deo. A znate zašto? Ja sam je napravio, eto zato. Ajde, sad lepo odlazite. Nađite plovilicu negde drugde.
Bolje da idemo. Da. Izvinite. Zdravo. Žabčići. Moramo nešto da učinimo, Sveznalina. Ako ledenice nestanu, sve će biti gotovo. Ali kako da sprečimo da se pretvore u mokro? Ne znam. Šteta što Mudrijaš nije ovde. On uvek ima dobre zamisli. Da, on bi smislio nešto da spreči da toplo stigne do ledenica. Da, to bi sigurno uradio. Čekaj! I mi možemo to da uradimo. Možemo? Ostani tu, čekaj signal. Kako to da je ovdje još uvijek belo? Belo se još uvijek nije istopilo, jer toplo ne dopire ovamo. Wow, pogledajte, zaleđene muhare. Nisu to muhare, već pečurke. One rastu na tamnim mestima. Izgledaju kao ogromne stepenice, zar ne? Dobra ideja. Možemo da skakućemo preko njih, bit će brže. Moja blistalina je genije. Hvala, minstrele. Pomisli koliko će ti nedostajati moja pomoć kad budeš sama, sasvim sama u ovoj hladnoj šumi. Znam, to me pomalo plaši. Onda nemoj da ostaneš, vrati se u dolinu žaba sa nama. Biće nam lepo. Ima mnogo važnijih stvari od provoda i pesama, minstrele. Ali ostali, potrebna si im. U dolini žaba nisam, tamo će biti sigurni. A ja? Zar ti više nije stalo do mene? Ovo nema nikakve veze sa tobom. Ja želim da budem isceliteljka. Zar je to tako teško razumeti? 1, 2, 3. Hop! Ne. Moraš da saviješ kolena i odbaciš se zadnjim nogama. Ja imam samo 2 noge. Gledaj sad. Jao! To je bilo dobro. Šta sam udario? O, 3 put žabčije, o! Pogledaj! Šta je to? A to je, ne znam šta je. Hajde da vidimo šta je unutra. Ne, moramo da idemo dalje. Hajde, kapite. Samo da gvirnemo. Možda je unutra hrana. Ma, dobro, hajde. Čekaj. Probaj da otvoriš. Vidiš li nešto? Mnogo stvari, gazilica. Ne mrdaj. Trudim se. Arni! Kapite! Kapite, si dobro, kapite! Dobro sam. Pao sam na meko. Možeš li da izađeš? Suviše visoko da skočim. Mislio sam da skačeš dalje od ikog. Meko je mnogo meko. Ne mogu da se odbacim. Čekaj. Otvori vrata. Biće 2:1 za mene. Na šta misliš? Mislim, opet ću ti spasiti život. Ne, nećeš. Samo ćeš mi pomoći da izađem odavde. Ali ako ne izađeš, verovatno ćeš... Dobro. Samo otvori vrata. Molim te. Dva prema jedan. Dobro, ali više ne stajemo da užinamo. Mnogo je opasno. A moramo da nađemo Šapicu i Vragolinu. Dogovoreno? Dogovoreno. Kuktavkovo prvo pravilo. Što ti više nešto treba,
To će biti nedostupnije. Ej, vrati to! Treba mi da se ispod sakrijem. Da se sakrijem. Opet si promašila. Opet. Pa, bar nisam morao da nosim dovde. Ne ljuti se na minstrela, Blistalina. Mi smo krivi. Mi smo mu rekli da razgovara sa tobom. Vi ste mu rekli. Žabče, možete li da sačekate? Da sačekam? A šta to? Stomu gromova, zašto ste tako tužni? Brinemo se što će Blistalina ostati u šumi. Zato što je mnogo opasno. I zato što neće imati ko da brine o vama. Da, i to. Slušajte me, žabčići. Vi ćete uskoro odrasti. I neće biti potrebe da neko o vama brine. Znamo. A ako žaba ima isceliteljski dar, šteta bi bila to ne iskoristiti. Znamo mi to, ali opet smo tužni. Bili bismo srećni da ostane sa nama. Zar ne želite da i Blistalina bude srećna? Zar ti ne bi bio tužan da ti neko kaže da ne možeš više da sviraš? Znaš da bih. Onda sigurno razumeš da je meni važno da budem isceliteljka i da moram da ostanem u šumi i da učim. Pa, valjda svi moramo da pratimo svoj dar. Znala sam da ćeš razumeti. 2-1, definitivno sam ti spasao život. Samo me pusti odavde. Već si sam spasao. Arti, pazi! Hej, pazi kud ideš. Ovo je bilo mnogo blizu. Kad ćete vi, mladi tro naučiti da se klonite brana Dabrova? Umalo da nas udariš. Je li tako, kapite? Kapite? Pomozi mi! Moj drug se davi. Baš šta ti je. Žabčići su odlični plivači. Ali nekad je na njima veliko drvo. Kapite, jesi li dobro? Mislim da jesam. Hvala. 3-1, opet sam ti spasao život. 3-2. Da ja nisam viknuo, drvo bi palo na tebe. Da niste bili neoprezni, ni jedno se ne bi našlo u nevolji. Treba da budete pametniji. Isti ste kao žabčići koje sam malo čas oterao. Stvarno? Na koju stranu su otišli? I to ne tako davno. Hvala. Idemo, Arti, blizu su. Zdravo! Žabčići i ovi tro. Nadam se da će ih ovo naterati da malo prožvaću događaje. Kako to mi inače Dabrovi kažemo. Bio si u pravu. Kora drveta zaustavlja toplo. Ali kako da je okačimo? Idi lovi ravnog plivača i nosi svog golicavka. Tavko, čekaj! Nemoj to da baciš. Imam ideju. Mnogo je teško. Odavno smo ostavili kapicu. Nadam se da je dobro. Šta može da mu se desi u Prokopu?
Šapice, Vragolina! Kapice? Kako si stigao vamo? Morao sam da odem iz Prokopa zbog velikog čudovišta za rogovima i tako sam našao novog prijatelja Artija. Zdravo. On je Tru-Tru i ja sam mu 2 put spasao život. A ja njemu 3 puta. I Arti će nas prebaciti preko velikog mokrog. Brzo ćemo stići do mokrog koje pada. Šta kažete? Uspeli smo! Znao sam da hoćemo. Izgleda da će ovo ipak biti divan dan. Uspeli smo da ohladimo ledenice, Medeja mi je ponela koru drveta i čak nam je ostavila golicavka za kačenje. To je za mene divan dan. I za mene. Reci mi ponovo, zašto se krijemo ispod ovih pera? Da nas ne vidi Artijeva mama. Može da ga natera da nas pojede. Pa, svaki dan kada nas neko ne pojede, divan je dan. Kapice, računa li se ovo kao spasavanje 3 života? Ne, samo ćeš nas prebaciti. A ako vas ne prebacim? Ali hoćeš. Da, ali ako vas ne prebacim? Možda je divan dan, ali ne